Pridobiti sponzore za donacije je sve teže, a mnogi koji imaju novac nerado ga daju. Dok su neki laki na rečima, a teški na novčaniku, ipak još ima humanih ljudi koji su i u doba krize spremni da pomognu. Mediju se uvek rado odaziva toj vrsti akcija, bilo i do sada akcija, nadamo se u budućnosti da će biti istih. U svakom slučaju, kad gosti ukaže prilika i neke mogućnosti uz pomoć sugrađana, mediju uvek doda još deo novca da bi ta suma koja je neophodna za bilo kakvu vrstu pomoći bila u potpunosti obezbeđena. Upravo uz pomoć sugrađana svojih potrošača, Medijuz je uspješno završio još jednu akciju. Poslednju akciju koju smo sada završili je bila pomoć devojčici koja je bila neophodna kupovina invalidskih kolica. Zahvaljujem se našim sugrađanima koji su njihovom dobrotvornom prilogu skupili 162.070 dinara i Medijus je u tom uplatio još donaciju od 50.000 dinara, tako da je ona u potpunosti obezbedila sredstva za kupovinu kolica koje su neophodne za dalji normalan život i normalno funkcionisanje. Do sada se na ovakav način pomoglo nekoliko puta. Akcije ovog tipa su bile za još jednog dečka, dva puta smo mu skupljali. U Banovcima isto je bilo u pitanju dečko u invalidskim kolicima. Bilo je raznorazne, znači imali smo pomoć, Mediju svake godine ima pomoć, odnosno donaciju za škole, kupuje deci laptopove, računare za najbolji učenik i tako dalje. Znači nije samo ova aktivnost, što se rekla, ima i bezbroj drugih. Znači u svakom slučaju uvek je spreman tu da za bilo kakvu vrstu pomoću, za donaciju i tako. Mislim, jako se vodi računa o tome i mislim da je to nešto što, po čemu je on prepoznatljiv. Bolje dati nego tražiti. Nije samo prazna izreka. Kada pomognemo nekom, kada učinimo nekoga srećnim, utiče to pozitivno i na nas same. U poslednjih nekoliko godina naučnici su proučavali uticaj dobrih dela i njihovih učinaka na ljudsko telo. U brojnim istraživanjima je zaključeno da altruizam, želja da nesebično pomažemo drugima, utiče na naše zdravlje, pa čak i na dužinu života.